spit, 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 spit. Pasa. Pasa. What? Ćao ljudi, ja sam Anđela. Ja sam Džus. Ja sam Džus, you know what I'm saying. I Liboje, i Liboje cura, brat. He, he, majko, volim te. Pa da. Dobrodošli u Špic. Yeah, dobrodošli u Špic. Da, Džus i Anđela, kao i svakog radnog dana. Dobro je, dobro je, dobro izgleda, znaš. DJ Kobas danas sa nama. Da, ovo mi je novi duks, u ovih dana ga pojačano nosim, ali ga i perem, ako to gledalce zanima. Pere, pere, dobro. Da. I očuvanje što ga tiče, dobar materijal, da znate. Očuvanje kao 81. godište. Kobas je tu sa nama, u sebi svojstvenom izdanju, jeli? Tako da, dobrodošli, danas obrađujemo temu koju smo već malo obradili. Pa da, ali naš ono, rešit ćemo je od sljedeće godine. Rešavamo je. Imamo fore. Imamo fore. Jel ti nedostajalo juče emisije? Da znaš da jeste, znaš da mi je bilo kao ono, wow, ja danas nisam live. Da, meni je bilo, osjećao sam se tako prazno, ponedljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota i kao nedelja. Pa nešto, slušaš Džeja i boli tu. Pa dobro, ja kao jedna Crnogorka nisam se nešto puno gunila što sam morala da legne malo i tako. Ti si kao stara zmija. Kad smo već kod toga vrijeme da šedemo, ja bih. A brate moj, brate moj. Što ima brate moj, Kobaz, jesi dobar? Molim vas, zoomirajte. Može li malo Kobaz za samo jedan zoom lagani da vidite kako se nosi maske zapravo. Zoomirajte najjaču masku proti korone, znači ovo morate da vidite. Baš ovo morate vidjeti. Oće da izađe u dnevniku, brate. Ostavim im poljubav samo. Brate, ja ne. Pobjeda. Ovo je pobjeda, brate. Zamisli da svi nose ovakve maske. Kad smo već kod humora, da vidiš šta ti i ja nosimo režija, može li samo da se vidi kako gledalci prikazuju mene i moga kolegu? Šta smo mi već postali? Osi samo, znači, bukvalno, koja nam je ovo? Pa, četvrta, brate. Znači, četvrta i već smo heroji, tako da kažemo. Da vidimo. Tako da, alo. Pa da. Znači, alo. Pa ne, da, zgrano sam se, čovječ. Znači, bukvalo. Moram da priznam, logo mi se nije dopadao, razumeš, jer nekako mi nije imao veze s emisijom. Međutim, fanovi, kad pošalju... Ukapirali su veće, znači. Znaš, kad pošalju, ono, Saška me blokira, razumeš. Pozdrav za Sašku. Ima i mene, evo čekamo mene isto da vidimo. Nisi sam, nisi sam u odijelu. Nije to moglo da prođe bez tebe, bro. Hvala puno što tako, evo vidiš. Ja sam čak on fire, you know what I'm saying? Ali stigla mi je danas i zajednička, to nisi vidjela. Jao, nisam zajedničku. Poslat ću te, evo. Jao, imamo čak i zajedničku. Eto, ljudi, ako vam treba spasenje, vi upalite Red TV da gledate malo Špicu, da se spasite od svega. You know what I mean, ma? Evo, šaljem Anđeli, šalje tamo, a shodno današnje teme, hoćemo li malo da ju uvedemo ili mi da uvodimo prvog gosta, što misliš ti? Hoćemo odmah. Hoćemo odmah, ajmo odmah. Ajmo goste, brate. I da je naš prvi gost. Ej, sa nama danas. Prevelika legenda, intrigirao je celu državu. Dobrodošao. Preletačić, pa treba si da nas preletiš, Burazuru. Izvoli, sedi. Ja, makar, izvini, nisam te prepoznao. A tebe kroz snimik. Dobro ti se kamuflira, vidiš, ne vidimo. To neka kuća za neke nadmećene magupra, ne varimo to. Dobro nam došao, čovječe. Imate aktuelnosti, čujete za tebe posebno u poslednje vrijeme, radi se muzika. Radi se muzika, moja prva ljubav, konačno je krenula da se radi. Kako ide to? Pa vidi, s obzirom si izbacio prvi spot pre godinu dana, okej. Nisam se nešto pretjerano potrudio, ali evo, sad se trudim. Iskreno. Mislim, gospodin je prepoznao. Ovo je baš iskreno. Mnogo si aktuelan. Mnogo sam aktuelan. Ovo mi sad palo na pamet. U svakom slučaju, pa znači, provodiš i sad vrijeme u studiju, pravili se muzika, šta možemo očekujemo od tebe novo, pričaj na male. Ovaj, u suštini mi je najlakše i najbolje da radim Gajbi. Pa sam napravio Gajbi neki studio, doveo tu produkcijicu do nekog, čuo si, okej. Šta, brate, za opremu ti treba, ali generalno 500 evra, znači,
plafonjera. Svakog dana stižu mi poruke, Đus, kako da počnem, kako deda snimam, nemam studio. Gajba, druže, gajba, gajba, sobica, znači monitori, sobica, to je to. Monitori, da. Monitori su bukvalno najskuplji. Tako je. Dobro, treba, eventualno mikrofon treba da bude... 700, treba 700. Treba jači mikrofon da bude muzička kartica. Mikrofon za 150 okay evra, zvučna karta, evo Focusrite Scarlett, brate, 50 evra, najosnovnija verzija. Dobri monitori i to može da ispadne sasvim dobro. Znači, ja ovo što sam sad radio sam iskreno zadovoljan, nisam neki ono... I grillom čarape, izvini. Naravno, obavezno grillonke. Grillonkice da... za pop smoke filter. Tako je. S nogu sve počinje. A reci mi trap kao pravac, je li to nešto što si ti totalno ukapirao ili eksperimentišeš? Ej, vidi, znači, ono, iskreno, veruj mi, poslaću ti, pre nego što si izbacio prvi trap album u Srbiji, radio sam trap jednu godinu dana pre toga. Naravno, imam 9000 pregleda, razumeš, na tri pesme. To je jaka preča. A ću ti poslati i čućeš. I onda sam se mnogo oduševio kad si ti izbacio taj prvi album tvoj. Da. I to je zapravo taj real trap koji je sad mutirao. Ali, materi, ja kad sam odgledao tvoje spotove, kad sam čuo tvoje teme koje ti rokaš i način na koji ih rokaš, po meni si, vrate, ladno i lagano bolji od, evo, odmah 65-70% aktuelnih repera, pošto ovih dana si tek postao aktuelan, elan, elan, e. Lijepo je to kad čače kaže, lijepo zvuči. Ali, Anđela, zato što, znaš, izbacio tu priču kako, znaš, nije radio da bi se sad ušli k to publici, razumeš? Osjećaš, znaš, osjećaš zato što si ti krenuo tako nešto. U to ime režija, da li može IMC, evo, da čujemo malo, gdje si, brate, što činiš, evo, ništa, ti, ja, bez veze. Ne, baš je dobra priča. Ja sam ti isto malo istraživala svi noć i mnogo mi se svidjelo sve to što možemo da vidimo od tebe. Biće, biće cool. Da, stavljamo priču i dalje. Tri tačke, pozdrav za mačke. Tri tačke, pozdrav. Jeli, brate, a ovo, evo, to nešto za elitne odrede? Da, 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 mrzim ih i onda naš kao hoću da im se osveti. Ne, ovo se ti. Ovo, ne, gobas, brate. Gdje ti izlazi tebe? Ovo, evo. E. Okla je tebi to, izvim. Pazi, pazi, brate, kakav on unikatna glava, znači da dok ga gledam od u spotu, liči mi i na Ognjena Amidžića, i na Džala brata, i na, brate... I na sebe malo. I na ono, kada je onaj stand-up komitor, onaj batka? Stand-up... naš. Naš, nemam pojma. Cage. Nije Nikola Cage.
Nikola Kavez. Brate, pa ništa, gledaj, spot je sniman u Mladenovcu. Tako je, za jedan dan, brate. Kako ga zovete, Mladenburg? Mladenburg. A da, idemo. Jak je Mladenovac, brate. Mladenburg, Mladenburg. Znaš, tamo imamo ono... Ja nisam upoznata puno s Mladenovcem. Neša Bilder je tamo najjača glava. Tako je, teča, pozdrav za našeg Nešu, teča Nena je naš. Kod njega dolazimo, brate, snimamo spotove. On nama poklonih Karlo Kolucci, ovo ono, izvodi, brate, Skenderbeg. Da, brate, i pozdrav, brate, za Milorada, mog kordunaša. Milorad i Vazda. Šta, ono, znači, sve spotove guraš Mladenovac, brate, skroz stavljaš na mapu. A taj fazon. Lokal patriotizam, dobra priča, uvijek dobra priča. Pa zato što ima, znaš, imamo taj neki band, sviramo neki crossover, hardcore. Mešavina, da. Pa to nisam znao. E, pa jebi ga, rušio sam da si tražio. Ba, kidamo. I hoćeš da budeš i predsednik i da, brate, budeš heavy metal. Ja, ali to je problem, brate, razumeš, ne znaš gde ćeš, brate. Znaš, to je dobro, nije to problem, ne postoji mnogo ljudi na ovom svijetu koji mogu da radi više stvari. Naravno, naravno, ne, mislim, to je izazov. Ne postoje ljudi koji imaju problem, a ne mogu da reše problem. Tako je, rešimo. Ti znaš šta se njemu dešavalo, brate? Ne znam. Pa teorija zavere, izgleda smo promašili dan za njega, brate. Totalno mi nije palo na pamet. U suštini mi danas i pričamo o nečemu što je teorija zavere na neki način. To je to. Tu sam, brate. Da. Reci mi, šta misliš ti onda o ovoj teoriji zavere? Zemlja kao ravna ploča. Ne moraš da izjašnjavaš možda svoje konkretno mišljenje, možeš biti objektivan, ali kako ti komentarišaš temu oblika zemlje? Vidi, ako ćemo realno i iskreno, nikad nisam razmišljao o tome, jer verovatno mi je to usađeno od malena da je to kruglo i ne interesuje mi dalje kocka, dalje krug, dalje x, razumeš? I nisam se stvarno bavio tim temama, to je s tom temom. Ali čitao sam komentare, ljudi su u jednom trenutku krenuli baš da se ložu. Čitao si na radiju ono. Tako, čitao sam na radiju komentar da je krenulo baš. Aktuelno je jako sada. I vidi, jako inteligentni ljudi su se pecali na tu priču. Zato što suštini bavimo ovom temom, logično je da možda je šta god. Ali da li se mi trebamo voditi uvijek u životu onim, naučeni smo tako i u to vijek? Dobro, verovatno ne treba, ali ne znam šta to menja, da li je ona sad okrugla ili ravna, šta to meni menja? Jesi nekad naišao na taj zid negdje? Pa nisam. Pa nisi, pa brate. Razumeš? Znaš. To ti priča, ali mi nije jasno neki ljudi koji veruju u to, isto nisu naišli na zid, pa opet govori. Jer su odgledali dokumentarac u kom je objašnjeno da sveća gori tamo, nešto, znaš. Ja kad naiđem na zid, ja izvodim spreve, brate, nacrtam grafit. Bravo, to je jedan od razloga zbog ovih te poštenja, brate. Možda. Prvenstveno umetno. Ništa ja glavom kroz zid, ako ćemo tako opušteno, mi je grafit nacrtam. Glavom, direktno. Čekaj, znači ti nam rušiš grafite po grafiku. Ja najđem jednim ruku na zidu, brate. Koje si pleme? Nisam htjela ovo da se zna. Kako? Koje si pleme? To mi ti Čegovica sam i ta priča, jel? Pitan sam. Pitan ti. Ja, brate, od Ivanovića. To je to. Aša, Nin, što se mene tiče, ako baš pričamo za već o tome. A inače ti si naš, brate. Ja sam, brate. Znaš da ti je najviše Staropodgoričana Ivanovića. Vi ste moji, brate. To je to. Bilo u novinama, brate. Bilo. Da. E, pa dobro, pazi rad, brate, reci mi šta te sad vozi najviše tu? Kako si uopšte ušao tu priču da ti se kandiduješ, brate, za predsednika? Kako si došao? Wow, interesantno, ja sam istraživala o tome sinoć i iznevjerovala sam. Nisi znala, da? Nisi znala, da. Znaš, kad su meni ljudi počeli da govore, brate, preletačević, ja kao, aj, onu fazonu, preleti me više s tom pričom. Ko je taj lik, brate, šta, ovo, ono? I odjednom kao, brate, kao reper kandiduo se za predsednika. Znaš li koja tu informacija bila za mene, brate? Jeste, pa mislim, ono, normalan bata iz Mladenburga koji je to. Naš igrom slučaja došao na kretensku ideju sa ekipom na Gajbi, ušli u neku nevjerojatnu priču. Mislim, to je bio film, ja nemam vremena sa vama da pričam to, ali verujte mi da je to ulazak u film. Imaš, brate, pričaj, opušti. Ne, ali ozbiljno, znaš, ono, to je neka nevjerojatna stvar. Znači, filmske scene. Pije, pa nemoguće. Čekaj, brate, imaš. Da li sa Gajbe smo krenuli, ble, a razumeš pričice, imaju lokalni izbori, kakvi lokalni izbori. To zamisli. Znaš, kao, ajde, ćemo stvorimo lik, aj, stvorimo batu, belo, delo, idemo džiber da bude iz Mladenburga. Pop. Šta kao džibera? Pali. Evo, mi imamo mi jednog ovdje, brate. Berđi, ali on je iz Beograda. Znači. I to to. I čekaj, samo mi reci, brate, dobio si poziv, jedan si premio, tako? Kako te zvao neko, brate? Od glava? Pa, u razvoru. Bila je priča... Što, nije niko zvao od glava? Nego, zvao te komšija, ono. Taj fazan. Strećeg sprata i ložio te. Taj fazan.
Dobro, kako si preživeo sve to? Dobro je, brat. Više to bio neki... Ne guramo priču o politici uopšte. Ali, brate, ti si u stvari ono domaći Chris Rock. To je to, hvala. Ne, si gledao onaj film? Glava, molim. Ne, evo. Realno jeste malo kada... I dok si stigao sa tim? Pa vidi, stigao sam do trećeg mesta na predsjedničkim izborima. Ono, bronzana medalja ide za čovjeka. Pa dalje pokušaš nešto, ali nemaš infrastrukturu, nemaš ljude oko sebe, mnogo je ozbiljna priča. Da te skinu, da te roknu, brate, šta? Nisam imao tu vrstu pretnje, ali su bili ispred Gajbe, uvek bila jedna riba sa dva lika u audiju i to je mjesec dana su bili tu. Riba sa dva lika, a? Da, brate. U audiju? Da. Ali to je kao, ja sam to prihvatio kao normalnu priču. Ne, brate, to Audi je ta vrsta automobila. Da je bio BMW, ne bi bila riba sa dva tipa. Druga priča, to je druga priča. Uš, dobre se ove spike, baš ovo. Spikice! Ovo niđe nema. U svakom slučaju, ja teko sam istraživala o tebi, što je malo više sinu, ali čulo si za tebe, ništa sporno, ali tek sam sinu vidjela koliko stvarno ste ima u više sfera. Malo i neki skečevi, malo muzika, malo predsjedništvo, imate tamo i mnogih tema, popotnica, pustit će si pipke. Da, ali samo treba se fokusirati da to sve dođe do nekog maksimuma, barem nekoliko stvari. Jesi ti sada zadovoljna? Jesam, zadovoljna sam jer sam se fokusirao, konačno izašao sam iz politike, što mi je bio cilj jer su me svi participirali kao političara. O, za aplauz, brate. Izašao sam iz politike. Pazi, likaj, kao izašao sam iz politike. Nema više, nikad više u ovome. Mi to je ozbiljan teret, brate. Uvijelo djelo je. Beži, znaš. Treba imati infrastrukturu. Ja sam, dečko, umetnik. Sviram bubanj i pevam, brate. Predaj nekom mladom reperu, brate. Evo ti kao Ali G. Da, prodaj mu, daj mu franšizu. Gdje je Soma kao mater, imaš treće mesto. Pošizol, manezol. U Parizol, brate. Želi pak ti dinosi. Ja mislim da je vrijeme za našeg drugog gosta, pošto nam fali žensko društvo ovdje. Ajde, pa brate. Nešto sam u manjini, odmah ste krenuli ovdje, vas dvoje između sebe, nešto gleda u tebe dok priča, nešto vi tu se dopođavate. Discrimination, ajde zove. Ajde, brate, samo da kažem, Dušica i ti onaj dan ispričaste se ovdje, brate. Mi čekamo našu gošću. Da li može dama da krene ka nama? Pojačaj burazeru. Pojačaj, bukvalo. MC is in the house. Dobro nam došla. Wow. Hvala ti puno da si došla kod nas. Yeah. Za to moje. Wow, burazeru moj. Čao. Ušao je stvarno veći brat i od tebe i od mene, brate, u studio. Respekt. Ovog momenta. Bukvalno. Prije svega, kako vrijeme prolazi, ona sve ljepša i ljepša. Sve to tako ide svojim tokom, tako da mnogo nam je zadovoljstvo nam je što te vidimo. Kako si? Također. Ovo je prilično zanimljiva ekipa. Mislim da će ovo da bude jako dobro. Dobri smo. Sad si šta imam u razviru, a? Pa evo, došla da vas vidim. Da nas vidiš. Da ogari malo i Red TV. Kako ti se čini ovaj koncept? Pa jako je zanimljivo, vidim kao mnogo mladih ljudi, što je ono, bio je red. Bio je red? Da, stvarno. Nije moglo bolje biti rečeno ovo sad. Bio je red, pa da. Na redu. Brate, moram odmah da te pitam, da počnemo razgovor, samo reci mi, kakav ti osjećaj danas, posle toliko godina, generalno u tom talasu kad se ti pojavila, ti si u stvari, znači, prva ženska reperka Bičarke, stavljam... Mi smo krenuli u isto vreme, samo što sam ja onako prilično to sporo radila, zato što ja sam kasno krenula da se bavim repom, jer sam 81. Ali sam baš onako znala, baš zbog toga što sam već bila formirana, donekle znala sam da hoću da napravim nešto što niko ne može da skine. Da repujem kako sam repovala i da izađem izvan tog repa zato što mi je tu bilo tesno. Znači, tu mi je bilo prilično tesno. Ja ne znam, ja baš mislim da si tu dominirala jako. U stvari, ti si prepustila ostalim devojkama tu priču šta? Izašla si iz repa, šta? Nisam izašla iz repa, mislim, samo se, mislim, normalno... Širi priča. Pa da, što je i okej. Dobro, ladno si nastupala prvi put u Barutani na
ono, na koncertu dok sam ja bio VIP, brate, u VIP grupi, je li to taj koncert ili nije, a? Mislim, to je 2000, nije druga. Ujebote, koje su to... Nije druga, ali treća. Zamisli sada klinke koje gledaju i godište su 2004. Kao, nastupala si ono dve godine pre nego što se rodili. Nije to bio nastup, to je bio fazon što je meni jedan deki Raspekt dao svoj prostor. Znači, on je mogu da nastupa sa dve pesme i on je bio iz zona, el hoćeš da nastupaš, a ja nikad nisam čula tu matricu pre toga i bila sam iz zona, da, hoću, naravno. I onda sam ja uletela. I nešto sam radila, ja se ne sećam zato što je mene toliko adrenalin. Meni se ruka ukočila, ja nisam htjela da pustim mikrofon. Šta sam ja tu radila, ne znam. Pitbull style. Zaključala ga. Ja sam sišla sa Bine i Suzana. Kako sam pokidala? Ali bilo dobro. Ma nemam pojma kako je bilo. Mislim, tu čak i nije bitno, ali kao moj ego je toliko bio jak i dalje. Ja mi da sam ja bila isto zona, kako sam pokidala? Ali, brate, istrčala si sama. E, pa to je to skupile. Tu su muda, ono. To je bio jedini način. Nisam mogla da trpim nikakve ekipe. Nisam mogla da... Nikakve mentore, autoritete. Da sam ja to praktikovao, bolje bi prošao, verovatno. Znaš, da sam solo išao od početka. Mnogo je teško sa ljudima da se radi. Kražiš čopor, brate, ali na kraju vidiš da si... Krećeš solo, verujem. Krećeš solo, to je priča, jel? Da, brate, nemoj... Ne bi ja tebe da puštam nešto. Nemoj da praviš grupu, za muziku ti kažem. Za muziku, solo, samo solo. A čekaj, sada se bavi se muzikom, da? Pa evo, planira, brate, pesmu, ono, da. Pa imam nešto. Može nešto. Dobro, super, super, super. U planu je samo što sada trenutno, ovo je moj put, tako reći, ali ja sam Kati ne zabodeš u samo opet. Ona je zapratila nešto njegovo. Zapratila sam političku kampanju. Ne, od muzike si učula neke stvari. Nisam. Nije, nije. Redko ko je. Ja si izgranom kad si ti čuo. Ja predlažem ti da radiš pesmu sa Mesijem iz Niša. Dobro, spojimo. Znači, Mesije je jaka glava. Mislim, tu ste sa stilovima slični. Top. Šta se dešava na Zapi, Burazer? Sajsi je iz Zapa klana, brate, to je najjači klan, znači najjača ekipa Zapa bar, brate, najluđi u Beogradu. Ja ne znam, nikad nisam bio u luđem klubu, majke mi. To je više kao neko pleme. Ja sam nakon toliko godina, 18 godina lutanja sama našla kao svoje pleme dovi koje me prihvatilo. Tamo su najluđe žurke, kad će više ovo sranje da stane? Kad će više da se opušte, ima malo svi kolektivni. Kobas, diši, brate. Veži, a može malo da se pušti s ICMC i DJ BKO? It's Sajsi bitch, produktivna kao Diplo i Switch. It's Sajsi sweetie darling, kad se foliramo kažemo mama's crying. Kroči noga, tu mi je i mesto da pokažem svoju moć, ne treba mi stresto. Klasična vaga, klasična škoršija, sebe volim najviše, drugi iz hobija. Malo sam krvopija, sok u tvoje krvi mene opija. Ne, ne, nemoj šta zameriti, s kim si takav si, a sa mnom je teško biti. Svi ste na spisku, na crnoj listi, spisak postoji, tetovirana sisi. Gde ste bili 2000-te? Svi smo znali da neće biti bolje. Ja bi opet sama sa sobom na gajbi varila dok mi nije dobro. Ja bi opet sama sa sobom nepomično sedela, zvala sve stokom. Ja bi opet sama sa sobom na gajbi varila dok mi nije dobro. Ja bi opet sama sa sobom nepomično sedela, zvala sve stokom. Potopi me u gliter, los. Nek muškarci požele da me kupe kao da sam gliser. Vodiš ljubav s njom, ali viči moje ime. Nikad opuštena priča, svaki dan gubim živce. I kad opušteno pričam, deo mene je u delu kataklizme. I dalje mrzim vikend, jer ubrzano dišem. A to mi stvara bes, a ja želim da sam smireks. Zato binđujem, dok se ne onesvestim. Nemoj me buditi, danas neću raditi. Zato scrollujem i zato swipeujem.
toga zavisi. Ja bi opet sama sa sobom na gajbi varila dok mi nije dobro, dobro. Ja bi opet sama sa sobom nepomično sedela zvala sve stokom. Ja bi opet sama sa sobom na gajbi varila dok mi nije dobro, dobro. Ja bi opet sama sa sobom nepomično sedela zvala sve stokom. Au. Obožavanje? We back, we back, we back. Ja malo prošetala isto do koja baza, čisto da vidim što se ovdje radi. Možeš mi ga dati, mogu da vam ja malo. A već si mogu dala, što pitaš? Ali ne čujem. Jesam li mogu dala? Čuje se, da. Ja mislim da se čekaj da skoči. Daš mu lakiraš, izuz. Pazi da mi opće. Ima, ima. Razmoca šiglu, sve vrde. Ima. Sad se polako, vidiš, ovo je bio u stvari znak da se tempo polako ubrzava. Ovo je bio znak kao džus kreni na aerobik, ono, znaš, kao nemoj da sjediš samo. Mogu abimam, samo. Meni se stomak napravio samo do, jer ja i kad sedim negde gde je udobno, ja ne znam, nemam ovaj rad. Znaš, uvek, brate, blajim odavde. Evo ga, evo ga. Spreman je. Da, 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 da. To je malo pitbull neki. Ne, ali ovaj rad mi je malo latentan, latentan je. Molim vas, momci, ispravite se u programu, smo lijepo se ponašajte, da vas zamolim lijepo. E, ja imam nešto zanimljivo da bi se tempo još malo više ubrzao, jeli, pošto nam će dvije glave ovdje. Rap challenge, ne znam da li si ispratio naše emisije, da li si vidio što se radi, ali bačalo se ovdje, frijevi su se bačali. I sad me zanima, da li bi ti mogao da nam bačiš jedan free? Vidi, generalno kao free, kao free, katastrofa. Ali mogu da uvati mikrofon na francuskom da bacim neki fraj. Tebra, izbacaj bilo koji flow, znači šta ti je na pamet? Imaš gubišu, možeš i tako osobno pričaj. A može brat da nam da nešto, a? Kobaj? Dajmo, dajmo free. Samo da ga čujem. Aïe, ça on peut dire, t'es là. Wow, wow, wow. J'ai le parti dans son sujet. Oui, oui, l'art qu'on suit fort pour. C'est que l'heure qu'on suit diffère. L'art sans sujet, les mains sont fortes, les libères, fort police. On se chie, les fortes, les dodo. Et sans sujet, le métro fort, tout bas, c'est volé. Je les vends tout, si les joues, les vends tout ça. Et le fort aussi, ni qui pour les facilitant. J'ai les fortes sans sujet fait. Lyon, j'ai le parti sans V. Pa levu hafati. Na nemočku, na nemočku. Imam, imam, imam. Il ne pleut pas, vete, bilo je baš jako. Je le veux. On est beaucoup de nommé. Beaucoup de nommé. Je le veux, da kom si kom sa je. Ma da, brate. Matori, pa šta je ovo? Ne, a vidi, bez zezanja. Kako francuski, okle ta priča? Šta još ne znam o tebi što reče? To sam, slao sam u nije video, brate. Sad sam krenuo projekat neki, izbacio sam prvi spot za Renault Clio. Ovaj stvar. Isto sam alter ego napravio. Sada su ti sponzori? Lulu. Su ti sponzori, Renault? Ajde, da si za Renault 4, ali Renault 4. Renault, pa nekako mi je ono išlo. Tako da imam sad ceo album izbacio na francusku. Brate, na francusku. Ti imam album na francuskom, svaka čast. Mislim, ovo je izmišljeni francuski, naravno. Ko piše, brate? Ja, ja. Marena Tucaković, ne? Ne, ne, ja, ja, ja. Ti? Ja, ja. Ne baš da prije na srpskom, ali za toga kida na francuskom. A šta da se kandiduješ za predsjednik u francuskoj? U francuskoj, a? Veš, namazan. Neozmjeno, čekaj, brate. Odakle sad ta priča francuski, šta ti je, brate? Pa, brate, nemam pojma, nešto mi se mota po glavi sve vreme. I taj francuski, i nemočki, italijanski, hoću da... Sviđa mi se njihov rep, ne znam da pričam njihov jezik, ali veruj mi kad budeš čuo... A jesam, što je najgore, imam slovački pasoč, ja sam poluslovak, razumiješ, meni keva Slovakinja, tako da... Daj dovezemo neki auto, nešto... Ajde, i to radim, brate. Idemo ti je, da doteram. Neko si u tim akcijama ovih dana. Čuješ, brate, ja se zezam, on kaže, pa to radim, brate. Au, brate. Pa ništa, onda na... Šta mi još, što ćemo brzo znati o tebi? Na Instagramu... Na ugostitelji, ono, da. Na Instagramu profil Ljubi Čika, poručite neki auto slobodno. Tako je. Slovakija. Jevo te, brate, strava, brate. Čekaj, ima ženu, ono, devojku sve, uvezi se to, a... Da, da, sve, regulare. Furaš, regulare. Moj dobro. Pa, jel sređuješ papire za njegov, brate? Sve, regulare, da, da, da. Da, bravo. Mene sad zanima, pravi li se muzika, šta radiš ovih dana, Jessina? Pravi se muzika, zato što kao kreativno, ako staneš, to je, to je meni najgore nešto. To mi je, znači, može da se... Ono, sad ruši se svet kao što se ruši, ali ja sam mirna sve dok ja kao mogu da radim, da pišem. Misliš ono, kao baviš se muzikom, a postaneš voditelj kao? Pazi, ovo je možda nešto najbolje kao što... Zezas. Dobar.
što radiš, malo ovo, malo ono, znači to je super. Najgore kad uložiš sve u jedno i onda si se zajebao ako to nešto pukne. Tako da je ovo džus pametno. To nam je lijepo čuti. A što se tiče teme, moram samo pomenem, pošto s tobom eto nismo pričali, još uvijek o tome on se izjasnio, neće čovjek da priča, nećemo dalje. Šta, ko? Pričat ćemo. Momci. Dobri ste momci. Uglavnom, ne moraš se izjasniti zapravo ni kao mišljenje, nego što vam se misliš, jer je sada aktuelno jako da je zemlja ravna ploča. Da, sad je to neki hype, da. Pa mislim, meni ni iz džepa, ni u džep. Može bude trougo, može bude šta god. Mislim, nekako, na mene to ne utiče uopšte, na moj život ne utiče i sad... Jedino što može da bude zabavno da kao pratiš šta ljudi komentarišu i da gledaš da kao oni su vrlo maštoviti u celoj toj priči. Postoji onda samo u stvari se postavlja pitanje psihološki zašto imaju potrebu toliko da odu u celo to filozofiranje za jednu stvar koja je nebitna. Ko ovi koji stvaraju to pričaju? I koji stvaraju i ovi ljudi koji kao baš ono veruju to i gde oni, znači, pronaći će dokazi gde ga nema. Možemo dati onako jedan respekt za taj jedan napor kao koji rade. Šta možda, brate, upravo će ljudi da se deklarišu i da se ono pregrupišu. Za novi svetski poredak. Jer bukvalno, pazi što ti kažeš kad čuješ mišljenja ljudi, ti bukvalno počneš da ih stavljaš u koševe. Koze, ovce... Konji, kokoš, tako će da bude na kraju. Mislim, super je s ovim ljetom, zato što možemo da vidimo sa kim imamo posla i sa čim imamo posla. To ranije nisi mogao da vidiš, javno mnjenje je prilično bilo ovako... A internet je dosta. Vjerovatno zbog toga i da dolaze do većine teorija zavere, zato što tako reći sve nije dosta. Tako i primaju se lako i onda ljudi stvaraju, a znaš, neko je maštovit ko to radi. Ljudi prolaze u vertikalu. Upravo to, moramo odnos poštovanje bez obzira što je naš. Neko je maštovit i on stvori takvu priču da i bilo ko i Jole inteligentna može se upeca na tu priču. Ko je Jole, brate? Jole, brate, zbavno. Jole, kako ne znaš Jole. Jole da se upeca na priču, ne? Mi imamo uključenje, inače treba sad da nam se priključi jako brzo, naša Marina, koja će biti s nama svakog dana, koja će se uključivati s terena. Naša nova koleginica sa terena. Naša nova koleginica Marina sa terena, sa sve rancem. Spremna mi je da se uključi, tako da u jednom momentu čekamo nju da se uključi s nama, režije kako budemo bili spremni. Ali ovo je, mislim da je, evo, Marina, je li s nama? I se vidimo, dragi kolege. Ćao, kolega. Ćao. E, pre svega, veliki pozdrav za sve naše gledalce, kraj malih i velikih ekrana. Veliki pozdrav za sve vas u studiju. Moram nešto da vam kažem. Vidite šta ovde imam? Vidite ovo. Da li vam se čini kao da je okruglo? Kao da je nekakav globus? Da li mislite da to negde govori u prilog da je možda ta zemlja zaista okrugla? E, ja predlažem da to saznamo od mog današnjeg sagovornika. On je glumac, on je komičar, on je jedan jedinstveni Rade Ćosić. Rade, Rade, gde si Rade? Pa jesi mi dobar, Rade? Opravo, kako ćemo? A ćemo, ajde. Jesi mi dobar, Rade? Da, evo, tražio sam te malo, Maki, zato što previše je okrugao ovaj deo oko Kneza, tako da možda podržava ovu teoriju. To sam sad upravo htjela da te pitam. Dakle, tema naše emisije jeste upravo to. Da li je zemlja okrugla ili je zemlja ipak ravna ploča? Šta ti negde misliš? Ja mislim, kao svaki dobar čovek i teoretičar zavere, da postoji razloga zašto ti ljudi misle, između ostalog jedan moj prijatelj Sale, veliki car i roker, zašto misle da je zemlja ravna, odnosno ravnija nego neka daska. Dobro. Jel treba ti kažem zašto? Naravno, molim te. Pa da, nisam ništa spremao kod kući, imam čak i neke primere, ali da. Evo zašto misle. Postoji neka slika, ono što ja znam, što kao znam, je da ta postoji neka slika i za pola 17 slikana kao zemlja. Dobro. I da je istovremeno, jel me čuju ljudi? Da li se čujemo ljudi da proverimo Rade, da bude siguran? Nema. Čujemo se, jasno i glasno. Čujemo se, Rade, jasno i glasno nastaje, molim te. Pozdravljam Sajsi ovom prilikom, pošto znam da je ustup. Rade, pozdravlja Sajsi, da znate samo. Pozdravljam ja njega. Sajsi je više za okruglu. Pozdravljaj Sajsi, Rade, tako. Okruglu zemlju, da ne mislim nešto drugo. I ona tebe puno pozdravlja. E, hvala.
Sad kao kreće s njom da pričam, daj mi kao to slušac. Saj si, desi, hoćemo na ručak. Šalim se, pošto je već vreme večere, šalim se, znači, za ručak. Da, da se vratim na 17:30. Stavio sam kačke kao namjerno da delujem kao da podržam teoriju zavere. Dakle, ovako, poenta je da postoji ta neka slika, 17:30 je, iza 17:30 je slikana planeta Zemlja i Sidney, Tokio, New York i Los Angeles su paralelno sa druge strane. Znači, Afrika i jedan deo Evrope je kao dan, tu je kao dan, a noć je na svim ovim drugim kontinentima. Što je nemoguće, jer ako pogledamo sad trenutno u Sidneju, recimo, koliko je sati i u New Yorku paralelno sa LA-om, razlika je 6 sati samo između ta dva grada, nemoguće su oba istovremeno u mraku. To je jedan jedini, da tako kažem, argument koji sam našao, gde ja kažem, aha, ovo je jako sumnjivo i počnem da kažem, sumnjam, eto. Mada je sumnja jako loša za čoveka. Kao greh. Imam i primjer jedan. Ako bismo mogli da nađemo, hoćeš sad, Marina? Šta, možemo, mogli bi odmah da uradimo. Ja bih samo htjela da znam zašto baš ti tvrdiš da je, jel ti koliko sam ja tebe razumela, tvrdiš da je zemlja ipak okrugla. Ne. Da Giordano Bruno i svi ostali nisu bili, znaš, u krivu. Ne. Apsolutno se slažem sa tim. To su neka stara verovanja da, mislim, ne znam, pronašli su neke stare slike, kako je zemlja ravna, ne znam, u Mesopotamiji, ko je sve dokazivao. Giordano Bruno, naravno, zapanjen zbog te svoje misli, kao i neki današnji ljudi u svetu, na globalnom nivou, koji imaju neke svoje ideje i gde ljudi im kažu da to nije tačno. Ovo mislim da nije jedna od tih stvari, jer da bi zemlja bila ravna, moralo bi da se drži u takoj velikoj tajnosti da bi svi mi morali da budemo negde deo teorije zavere. Gde ima više od dva čoveka koji čuvaju tajnu, da to tako nazovem, tu te tajne nema. Čak i jedan koji drži tajnu pa ode pa se ispovedi, znači ta tajna je poverena nekome. Tako da je moj princip verovanja, zašto verujem uopšte da je zemlja okrugla, verujem, mislim, mogu i da kažem da sam toliko svestan da mogu da vidim na nekim primjerima, ali opet kažem, ostavljam prostor da me neko ubedi eventualno jednog dana, ako se dogodi ovaj put u svemir, da mogu da, ja kažem, vidim, mada iz aviona se vidi, ja ne putam avionom, nažalost, mogu sam da poginem. To je neka druga priča. Marina. Okej, nemoj sad, dobro. Dakle, stvari su vrlo jasne, zemlje je, da kažemo tako, elipsoidnog oblika. Znaš šta bi ja samo htjela sada da kažem? Sve ovo što Rade priča, on za sve to, ljudi moji, spremite se, ima i dokaze. Rade, kako ćeš ti nama da dokažeš sad tvoje tvrdnje? Vidi, Marina, ja nisam to spremao sad kao imam dokaze, pa ću sad da ti iznosim te dokaze. Imam samo jedan primer koji će ostaviti ljude pored malih, velikih, ravnih ekrana, ekrani su ravniji nego zemlja, da sami zaključe. Okej, kako ćemo to izvesti? Daj mi jedan papir i daj mi jedan upaljač. Samo trenutak, dakle, ovo je neki papir, nije baš spektakularan, sad nešto fancy, ali... A, pisao nešto... Biće dobro. Nećemo da to čitamo, Rade. Što ti treba? Rekao si ti treba upaljač. Neka. Spali da ne postoji. Dakle, želiš upaljač? Izvoli. Šta ćeš ti sad uraditi? Htela sam da ti... Prekini, obustavi. Da, ja ću sad uraditi sljedeću stvar. Ovdje imam ovaj upaljač. Neću pokazati koje marke. Znači, sve to vidimo kako treba. I kašljam zbog hladnog vremena, ne zbog virusa. I da, imam i masku. Okej, svaka čast. I imam papir ovdje, ljubavni papir, koji ću sad zapaliti. Da li mogu to sad urediti? Možeš. Svi se slažu da možeš. Ja da površina i sve, ali pazit ćemo da se ništa ne zapali. To je za veće dobro, ovo je u svrhu nauke. Može? Može, kreni. Samo da dođemo do plamena. Marina, daj mi, sabi mi vazduh, kiseonik. Evo ga. E, daj mi kiseonik. Gori. Duvaj. Tako, dosta. Duni ti malo, Rade, ajde. Čekaj. Zasmejavaš. Evo. Možda da ga malo savijem, čekaj. Evo, čekaj. Nema veze, dovoljan je dokaz. Bitno je da pažljivo gledate ovo što mi radimo i ne pokušavajte ovo kod kuće. Pa ne, kod kuće može isto da se zapali. Nije nikakav problem, samo da... E, evo ga. Možemo biti strpljivi. Evo ga, otvorilo se. Krenulo je. I šta sad radi, ja ću se malo skloniti da se ne spalim. Ništa. Videli smo dve stvari koje se događaju na papiru. Dobro. Evo, jel vidite sad, ovaj moment je jako bitan. Evo ga. Okej. Dokaz da je zemlja okrugla leži u dve stvari koje se ovdje događaju. Dobro. Kiseonik, pod jedan, zašto gori papir, i pod broj dva, gravitacija. Jer da je zemlja ravna, ne bi ništa moglo da proizvede gravitaciju, jel? Tako. Nego to po fizičarima, gravitaciju proizvodi
okretanje samog jezgra, koje na kraju proizvodi tu, da kažemo, silu, koja nas direktno, čak i mesec, koliko je udaljen od nas, privlači da budemo deo ove zemlje i svega što jeste. Rade, ja moram nešto iskreno da ti kažem. Ukoliko ne budu radila pozorišta neko vreme ili tako dalje, ti možeš u naučnike. Ja sam ubeđena u to. Ne, Marina, pazi, ovo je sad već. Okay. Ja među naučnike kad bih ušao, to je već... Svakako je bilo zabavno. Pa ne, možda bi i našli onda da je ravna zemlja. Ali ovako, dovoljno je dobro da budemo na ovoj, da kažem tako, kružnoj obloj planeti. Jer, pazi, da smo na ravnoj, možda ne bismo svi mogli da stanemo. Pazi, ako gledaš realno, 7 milijardi ljudi na ravnoj planeti, jedan pored drugog, a ovako... Kad bilo bi malo, da, malo stiskao, kao u 57-ici nekad, mislim, na Banom Brdu, to je jedan bus koji ide kružno. Nebitno, on ide kružno, ali da, planeta je, da. O, da, hoćeš drugi primjer? Tako je, želim drugi primjer, hajde sam objasni šta treba da radimo i ja ću da učestvujem. Naravno, ništa, okreni se, sad ćemo samo, da, ovo ćemo da bacimo posle. Gledaoci znaju okay. Da smo ovaj, po dakle, tom pitanju. Dakle, popeli smo se malo više, da. Šta sada radimo? I sad vidi, ovde? Marina, poenta je sledeća, da skočiš ispred sebe, dobro. Ovde, ali ne na stepenice, nego na ovu površinu, okay. Može? Na tri skočimo, jedan, četiri, dva, tri. Tri, sad! Da vidimo samo kako će da skoče. Dobro je negde dokaz. Je to zemlja, je to. Da je zemlja više ravna. Jer da. Vidi, da smo skočili i da smo se našli tamo... Samo da vidimo još ovo do kraja. Onda bi bila okruga. Ako se okreće po kružnici, mi bismo bili na nekom drugom delu kruga. A pošto smo skočili i zaustavili smo se na napred, to je dokaz da je ravna. Draga, znači, da li se čujemo? Hoćemo da kažemo da ima par nekih argumenta. Evo, nešto iza... hoće da mi kažu da. Kolege. Kolege, čujemo se. Da li ja ste samo... odgledali ove naše... dokaze. Pa, mislim, samo smo hteli da konstatujemo mislim. Da su dokazi bili sjajno objašnjeni. Mislim da nam je bukvalno sve rečeno. Da je na što smo ikad trebali da znamo o zemlji. Na jako jel tako? Zanimljiv. Znači da onda ne radimo način. I treći dokaz, jer mi imamo i treći. Imamo treći? Da, i treći, ajde. Puštamo i treći da nam pokažete i onda se vraćamo u studiju. Hoćete i treći? Ne. Važi. Evo mi ćemo na brzu brzinu pokazati i treći dokaz. To je dakle jedan moj moja molba zapravo za Rade da isprobamo jednu tehniku. Dakle, Rade, da li si spreman da probamo i treći dokaz? Marina, to je tvoj dokaz. E, okej. Okay. Da li bi ti mogao, kojim god stilom, da se okreneš tri puta oko svoje ose? Može pirueta, može skakutanje, kako god. Ajde, Rade. Tri puta oko svoje. Tako je. Jedan. Tri. Odlično, to je to. Moje pitanje je sada, da li osjećaš da je zemlja malo... Da se vrtiš? Pa, ako je ovo dovoljno dobar dokaz, zemlja je okrugla. Hvala ti, Rade, puno. Ljudi, ja se nadam da smo vam dokazali našu teoriju. Da li imate još neko pitanje? Draga, nemamo pitanje ni jedno. Samo želim da ti kažem dobrodošla u tim. Drago nam je što si s nama i jedva čekam da te gledamo svaki dan. Da. Ljudi, mnogo mi je drago da sam deo tima. Ljubim vas sve puno. Uživajte. Najgledaniji smo, to je to. I mi tebe, Spir. Marina. To je, brat. Sjajno. Slatko. Sjajno. Slatko. Ni, ne mora ni jedan prilog da se traži o zemlji. Mislim da smo sve informacije dobili je, sad ovdje, kroz razne primjere. Imate nešto sad vi da kažete? Roku, posle ovog ništa. Ne znam da ti tema apsolutno ništa. Ne, posle ovoga. Pitam se da li sam toliko glup. Za nemeli. Majke. Naš je duboko. Duboko. Volimo mi ođe malo duboko dublja. Da ođe. Tri dokaza je. Ako mislite dobre. Da smo plitki, niste u pravu. Ne, ne, ne. Nije tako. Sam rekao, sad sam vidio. Ovo je Marina, naš novi dio ekipe da, i mnogo nam je drago što smo s nama. Da, ima sjajan styling i cijel fazu. Tako je, tako je. Lijepa, lijepa, prelijepa. Eto tako, tako da dobrodošla u familiju. Da li zna francuski možda, ne? Komsi, komsa možda, da. Nisam sigurna. Komši, komša, brate. Komsi, komša. Komšinke. To zvuči malo gej, komši, komša. Imam jedno pitanje koje je malo ustupao tebe. Teme može biti vezano za sve ovdje. Šta si slušao ovih dana? Šta u slobodno vrijeme slušate? Ovako inače. Ja generalno instrumentale neke. I neki ono hardcore, ozbiljen. Tako da... Tako da ono, eto. To je to, neki baš hardcore tvrdi i instrumentale neke opuštaju me i to. Ja sam ovih dana u eksperimentima ozbiljno. Znači, slušam ono
nemačku scenu, ali ne ovu zastupljenu, nego totalno neke likove koje niko... Pričamo o staroj školi ili... Pa, brate, new school, ali su old school. Ali su, da, da, da. Niko ih ne spominje nigde, a meni su ono jače, najjače. I ovih dana neki pop mi je odgovarao, jer to znaš. To je to, brate. To je to, to je to. Ja sam slušala ruske trefere. Dobri su, ruski vraća. Saj se, veš, znaš, ja se nikad na to, na ovo pitanje, ja se nikad ne otkrivam. Razumeš? Ja uvek kažem nešto totalno suprotno od onoga što stvarno slušam. Ja mogu da kažem, zato što ja sam više iz punk neke priče i hardcore, tako da... Više punkerske? Više punkerska priča, tako da moje otkrivanje ne postoje, jer kao uticaj kod mene se sve vidi kroz zona pesme, ali ruski trap mi je strava. Mada, brate, ja moram da preslušam sve novo, i narodno, i pop, i ma sve, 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 to mi je sve. Mene zanima, pošto mi je fascinantno, generalno, od kad znam za tebe, a znam te svaku pjesmu, kako je li Sajsi? Je li to sastavni dio tvoje ličnosti ili je to ipak tvoj alter ego? Šta je to? Da li ti to kreirali ili si to ti zapravo? Pazi, to ranije kada mi ljudi kažu kao ti si skroz drugačija, kao privatno i na bini, ako ne, kao ja nisam, znači kao to sam ja. Ali u suštini kad su godine prolazile, ja sam shvatila da sve svoje... Znači, kao da kažemo, te strahove sam ja u stvari kreirala sam Sajsi MC da bi ja ono kroz život išla kao hrabrije, da bi bila zaštićenije. Bukvalno to. To je to. Tako da je to jeste deo mene koji sam ja kao stvorila. Znaš, kao ja privatno ono tipa ne bi radila ludosti koje radim na bini nikad. Znači, ali jednostavno... Stvoriš to nešto da bi mogo da uradiš stvari koje su ti nezamislive. Tako, recimo se kandidiš za predsednik. A zanima me u ovom životu, da. To je to, to je to. Zanima me u ovom životu društvenih mreža i generalno osuđivanja. To je jako zastupljeno. Kako se ti ovako, eto i savjet može za sve ljude, kako se nositi s tim ne toliko pred ljudima, nego sam sa sobom? Kakva je to borba s ljudima i sa mišljenjem ljudi koji je nebitno? Pa ako si javna ličnost, mislim, zavisi, znaš kako, sada su svi klinci u isto vreme dobili tu priliku da budu i javne ličnosti, zato što kao oni... I kritičari. I kritičari. Mislim, njima je jako teško sada, zato što oni u isto vreme moraju da imaju razvijen Instagram, razvijen YouTube, svi klinci pod moranjem moraju da snime po neku pesmu, to je masovno. Ja sam to skoro skapirala, nisam znala da oni u odeljenju, ako nemaju neizgrađen svoj alter ego, na primjer, kao što mi imamo ovde, oni nisu cool. Znači, njima je mnogo teže. Znači, privatno da si kao neka ličnost, ti ne možeš da funkcionišeš u društvu koje ti je nametnuto od strane kao društvenih mreža. Ti sa svi klinci su reperi. To je fascinantno. Svi klinci su sada reperi. Što u neku ruku kao ajde i okej. Tako da ne znam, mislim. Mislim, sa jedne strane ti je super da razviješ tu liriku, jer je to jako dobro za mozak. Ali sa druge strane, ta presija da ti to niko... Da, to nisi ti, možda. Ono, istripao si se. Istripao si se. To je onako prilično loše za psihu. Nemam pojma, mislim da je njima sada mnogo teže. Da, pogubljeni su. Kako ne, pa ne, da, definitivno ne znaju šta. Potpuno su pogubljeni. Nemaju identitet i neće ni doći do njega. Tako je. Jer čovjek pratiti nekog drugog. Tako je. I konstantan napad, ono, kompleksa i... Znaš, ono im se nameće, oni ne znaju, ne mogu da bi ispali cool, da bi odradili ovo dobro. Zato je danas biti cool, biti DJ Kobaz, na primjer. Bukvalno, tako je, bravo Tečo. A isto jedna tema. Jeste. Isto jedna tema kojom ćemo se baviti, to je Instagram Crtica Realnost, što je veoma dobra i kompleksna tema, posebno u ovom svijetu, naravno nakon vaše priče koja je najrealnija na svijet, u ovom vremenu depresije, anksioznosti i sve što sam donijela, društvene mreže. Mislim da je jako važno pomoći mladim ljudima, jer i stopa samoubistava i svega je u velikom rastu. Zato što ljudima je stalo do mišljenja. To ne može da se pobjegne od toga. Na šta se meni dešava, pošto sam eto džus. Znaš kao, brate, stiže mi ono 100-200 poruka dnevno, razumeš? I da ponovim, nemam nepročitanu poruku. Ali pazi, imam i opciju da mi već stigne poruka i da već vidim šta mi je napisano i da ne idem na accept, nego na delete odmah.
Znaš, jel može follow? Ok. A jel može reklama? Druže, šta znači klincu od 12 godina, jel može reklama? Šta reklamiramo, burazeru, ono, šta se dešava? Ali nemaju razvijen koncept u glavi kako to sve funkcioniš, jedan što su mali i naš... Ne, ali javljaju mi se stariji, brate, javljaju mi se tipu 27 godina, kao može reklama, ja kažem može salama, druže. Tako je, brate. Ja može follow, ne, može swallow, brate. Razumeš? I to je bilo jedno vreme... I ono, znaš... Znači, znaš. Ili ono, kao lajkujem nekom, neko me taguje, ja lajkujem post, ono, drago mi je, da. Iz pristojnosti. Debra, ali odmah ide to na story. Da, da, da. Ali jebi ga, to je upravo to čemu, znaš. Pamtiću do kraja života, ulepšo si mi dan. Jebate, gde sam ti ulepšo dan? Mislim, jednu ruku ih i razumem, ali, ono... To je to, u jednu ruku ih razumemo, ali sa druge strane, biti javna ličnost, znači, bez obzira na kom si nivou. Osuditi. Cancel culture. Mislim, samo se radi o tome da nije svako satkad da se bavi ovim poslom i ne bi ni trebao. I sad kao, ako klinka dobije 200.000 komentara negativnih, to će uticati na nju. Na mene neće, jer to je već prevaziđena stvar. Ali zašto? Znaš kao, zašto bi neko trpeo taj stres? Mislim... Jebi ga, to je u duhu vremena. Zato što je zemlja okrugla, brate. Da, jer je sad sve u suštini pod znakom pitanja i sva čija mišljenja se dovode u pitanje, možda šta je odavno zna svega istina. Ja sam više započela ovo, čak je ovu priču, sad slušate i tako, zato što nemamo ciljnu grupu, tako reći, svako može ovo da gleda, ali jesmo krenuti mladim ljudima. U suštini, ja kao jedan možda tako reći glas mladi, želim stvarno da pomognem mladim ljudima, jer je teško, nije lako, ne kažem, ali lijepo je biti jugodite, morate mi to da kažete. Lepo je, lepo je. To je možda neko ljepše vrijeme. Sam i Čehoslovak i jugodete. A što se tiče moga rada i moga možda nekog repa, možda i Crnogorka u Beogradu malo samo da se prošunja, da vidite kako se ona provodi u svom kraju, jer Vračar je naš. Česi, brate. Evo ništa ti, ja bez veze, gdje si brate, što činiš? Evo ništa ti, ja bez veze, gdje si brate, što činiš? Vračar je oduvijek bio centralna gradska opština prepuna istorijskih znamenitosti i zanimljivosti. Od hrama Svetog Save, Karađorđevog parka, Crvenog krsta, Beogradskog dramskog pozorišta, Kalenić pijace, Muzeja Nikole Tesle, pa sve do Podgoričke ulice. Ha! Vračarska zvijer! Ja bez veze. Evo ništa, a ti? Gdje si bratski? Gdje si bio si noć? A gdje ćeš noćas? A ako bude tamo neka poznata pasta, zvrcni me ti, zovni me obavezno! Poručit ću ti. Izvini, može samo dva dojča. Što mislite vi o Crnogorcima na Vračaru? Evo kažu da je Vračar naš. Gdje god se okrenem imam rodbinu. Ovo je moj kraj. Kako je u kraju? Prijatelje, kumove. Što novele? Svaka ti je kanj Njegoševa. Autentični Englishman u New Yorku. Ja sam Crnogorac u Beogradu. Oh, I'm putujte s Anđelom. Obilazak? Vračara. Hajdemo dalje. Oh, I'm kažu Crnogorci najčešće žive na Vračaru.
činjenica, o tome govori i oglas jedne firme koja je bukvalno napravila oglas samo za Crnogorce i prodavala stanove samo za Crnogorce na Vrčaru, a njihov moto je bio gdje će drugo od Crnogorci nego na Vrčaru. Dragan Andrijašević, direktor i bez banke. Čuvari kvarta, ključi kod mene. I'm alien, I'm legal alien, Montenegrin in Belgrade. Dobrodošli na Crveni krst. Ovdje sam ja glavna. Znate kako kažu? Dobar si, ka dođi. Imam rođake, prijatelje, kumove. Ako vam što treba na Vračar, možete da se obratite meni. Na biro. Na biro. Biro ne rada, tako je. PG ne rada. Ako vam treba neka opasna daska, neki skate, idite u Sarajevsku ulicu u dobro poznat šop. Ko bazi. I, brate, Paja je jedini lik koji valja skateove u Beogradu. Znači, ko će vozi skate, mora... A u Srbiji mora da se obrati. Sad si mi prodao, brate, sad se znate ko sam. Ne mogu ja neki custom made, brate, vazda sam to htjela da naučim, ali nije bilo prilike. Što to znači custom made? Pa da bude ljubičast. A misliš uči rad nešto? Da bude ljubičast, ne boje. Ne, hejtuje, jeli, hejtujete roške, brate. Koji roveri? Roveri ručke? Ne, bre, roševi, roševi, likovi. Ovo je televizija ošer. Ferrero Rocher, bre. Dobro. Ja znam jedan trik, brate, ne znam da ne bude break a leg, ono, a? Ajde, da vidimo. A ne, znaš šta, kad se dugo pripremam za ovo... Šire noge, šire noge. E, jebi ga, da. Dobro. A, nije, nije dobro, brate, gledam. Voli svako voli. Snimljeno, slajm si, lagano, sve. Ja, pa ne znam zašto pitan, zato što ovo uspe mi jednom u 5 godina. Sad imaš snimljeno sve u emisiji, svaki dan po nešto novo naučiš. Zato je džus, džus, brate. DJ Juice. Zato si ti Ivan Druž. Tako sam srećan sada, brate. Eto, tako. Ajde, reci nam onda nešto tako srećan, ajde malo. Jeli, ajde malo. Čuo sam da krećeš nešto da snimaš, da radiš neki studio, da otvaraš nešto, a? Ma te, bra, malo pre smo pričali, znači napravio sam studio za... za ono... 20 minuta. To, znači, to. Uzeo sam namerno onaj kockasti monitor, stari. Imam flat viška kući. Kako? Jo se srećan, brate, da... Znači, ništa, zvučna karta, mikrofon, brate, Cubase sam naučio za 3 dana. Mislim, gledamo se 20 godina, ali nikad nisam ja upravljao, brate, i sve što mi je dovoljno, naučio sam, brate, da se snimim perfektno, bez klipovanja. Znači, ja i naučio sam editing vokala, ono, vrhunski. Ovi se krste, ovi moji, ja samo to pošaljem, WinRAR, pljas, WeTransfer, pljas. I dobijam miks, brate, evo, Bogi Batina sad miksa jednu brutalnu, ono, flex pesmu. A Napoleon, brate, upravo završava pesmu sa Psychoactive Trip, brate. Znači, pozdrav za braću, bre, pozdrav za braću. To će da bude surova vožnja, znači, pesma skroz, ono, Wu-Tang vreme, brate. Da, dobri su, ja njih baš gotim. A izvalio sam da ovaj Bata gore s Voždovce, kako zove, sad si rekao Napoleon? Bata Trlaje. Dobar, dobar je, brate. Šolaje, Bata Šolaje. Šolaje, Šolaje. Dobro radi, dobro radi. Brate, hvala ti što si mi pozvao u emisiju. Ne, brate, sve u redu, ti tebi, koga ću ako neću tebe. Ne, ne, kule sve. A reci, sad si gotiš neku žensku reperku danas da... Da, bukvalno sam i pročitao misli. Baš sam to htjela pitam kako je tvoj stav o tome. A gotim ih sve, to su moje deca, moje kćeri. Bravo, pa evo. Prava da ne volim svoju decu, kao i sve svoje pesme, što moram da volim. Kako izgleda kao da je 94. godine. Da, ona. Dobre. Ona izgleda stvarno kao da je tence, brate majke. Trenutno vam pijem krv. Da, da, da. A šta radi tvoja sestra koja je isto bila sa tobom? To je jedna vladarka iz Senke koja nikad se ne pojavljuje u medijima, ali je kao, ona je jako bitna. Znaš, kada ona ako kaže, sluša ako matricu, nije ti ovaj kick dobar?
Kik dobra, rekla Tijena da Kik nije dobro mlađan. Ja to često izjavljam za Kik. Joj, Kik dobar. Tako da, mislim... Live svirka s bendom, nešto? Band ne postoji, ja mislim, već 100 godina. Ako ja imam 150, onda band ne postoji 100. Čekaj, ti si ladno Vaga. Da. 12. oktober, 81. Malo Vaga, malo Škorpije. Malo Vaga, malo Škorpije. A ja, vrate, 17. oktober, 81. Pa ti si, vrate, mlađa od mene 6 dana. Ne, mnogo je dobra, mnogo je dobra proizvodnja te godine bila. Ozbiljno, vaš je kvalitet. A zanimljivo je da su Vage u muzici ono, ne jako uspešne, nego jako izrazite, ono, jedinstvo. Ja sam rak Vaga. Tako? Eto ti. Dobro. Poznat ti pomoć. Ja sam Vaga strelac. Vaga strelac, sjajno. A to te gura, brate. Na Vagu si lud kao zvonce na poniki, a ovamo... Dinamo. Ovamo, brate, si jak zbog strelca, znaš, gura te. Šure. E, kako smo trebali drugu temu da izaberemo, da nas vidiš i mogla je u horoskopu da se priča. Da ga ovako, da znamo svi. Brate, dobra to tema. To je sjajna. Vjeruj mi da bi ja parlala do prekšutra o tome što ga tiče. Parlala, kao da ti kupim parlala. Eno, vidiš da italijanski ubačam ja malo sad da ti pariram. Basta, basta. Najče mi kad kaže kao da bačim freestyle, ono, na... Da bačeš? Nemo mi to za bacanje. Kuda ovdje da ga vraćaš? Mi nemo to za bacanje, razumeš? Nije to da se baci. To je da se da. Me daš ono kad neko kaže, ovo ti si reprekao, daj neku rimer kod tebra, ne daj nikakve rimer. Za sebe, ne dam ništa. A reci mi od projekata koji možda trebaju da se dese, da li si trenutno zadovoljna sa svime što radiš, da li radiš tačno onako kako si... I ti možda htjela, zamislila kako se osjećaš u stvari energetski trenutno? Pa za sada da, mislim, ja sve što uradim, ja sam toliko najsrećnija oko toga, sve mi je to najfenomenalnije na svetu. I mislim, ono čemu stvarno služi moja ekipa je to da mi kažu ne. Ne može tako da izađe pesma, ne može tako da snimiš spot za pola sata, ne. Znači, ja sam dugo radila to da ja divljam sama i da se to bude totalno ono kao haotično, jer ja kao to je umetnički izraz i onda su se skupili neki pametniji ljudi između ostalog i Tijana. I kaže, ne, ne može. Ne možeš kao da radiš toliko brzo, jer ja bi to da izađe prekjuče. Da. Tako da sam zadovoljna kada se desi da me smire, da jednostavno moraš da imaš ekipu, jer da je po meni, ja bi 100 pesama na dan izbacivala, to nije normalno. Rade li se spotovi trenutno ili pa zbog situacije, ne? Pa kao nešto što zbog situacije ne, ali mislim ja bi radila da ja pronađem ekipu koja je voljna, ja bi svaki dan nešto tako da radim. Isto ja, brate. Meni, brate, sve što mi falilo u karijeri su spotovi. Isto. Pazi, Paja, brate, što me udario prozivku, ono žešću stavio mi ovo tačno pored glave. Nepsis toko. Namazana, gledaj ovo, Nepsis toko. Krenulo ovo. Lepela kamera, gledaj. Šta se dešava? Izdrogirao sam se u sekundu. Jeli? Čekaj, pogledajte ovo, nalepicu, stiker ovo. Da, ja sam i snimila kad sam došla, rekao okolo ovo. Uvalio mi Paja Kostić. Si nam donio nešto, jesu? Takvi su mi, ono, domaćini. Gledaj, zija, brate. Jeli? Da, Mac 4, ono. Evo vam po jedan stiker, brate, da imate ovaj. Da stikujete. Ovo jaka priča. Jeli, a kad mislite realno će krenuti neki nastup? Evo tebi, Džojsović, izvoli. Kad vi mislite realno da će krenuti neki nastup? A mi, brate. Mi mislimo sad, ali kao to što mi mislimo to mački o rep, tako. Ja sam imao pre 4 mjeseca. Ja sam imao nastup, brate, skoro. Svirku neku, ali to je sve ono do 11 sati u KC gradu. A nema veze, brate. Gle, sinoć zove me ortak, ono, u ne znam koje doba, 9 uveče. Znači, brate, 9 sati uveče, znaš, kao... E, brate, kao, pa šta radiš, kao, pa kao ćemo popijemo nešto, kao, pa djeda popijemo. I kao, ajde na platovu, kao, kod zgrade. I, brate, ja ono, znaš, dve čašice u džepu, ono, flašu rađe. Dobro, dobro. Kao dve flašice vode, ono, da se ne ljubimo. I, brate, i zabodemo na platovu i prolazi treći ortak, ono, šeta kera, iskuliramo, razumeš.
kraju, brate, šta? Može, ne, može, ne, ne, naravno da može. Nije, nije, nije sporno to, nego malo nedostaje to, brate. Zvučnik, ono, da, brate, super, bre, naravno. Ja bih htjela malo da se, malo čisto da budem nostalgična, eto, da se sad pušti nešto što ja mislim da svaka žena, a i muškara zna, bukvalno na pametu, zadoša sa ICMC u jednom unikatnom izdanju koje smo svi zapamtili, realno, gledano. I volimo je baš zbog toga što ona može da stvori. Ja sam Tiffany, idem u treći razred gimnazije, imam dugačke nokte, uvijek nosim mini suknjicu i roze bundicu, koja je by the way prava, a nije fake, košta boga oca, ali meni moji sve kupuju. Imam piercing sa Swarovski dijamantom i na minus 10 nosim jaknicu od pupka na gore zakopčanu do nosa da se ne prehladim, zato što je to fashion, yes, yes, yes. Mama, zar to je onaj svet o kome nekad pričala si? Bio sam zelen, bio sam slep, sad kad smo zreli greh nas krasi. Mama, zar to je onaj svet o kome nekad pričala si? Bio sam zelen, bio sam slep, sad kad smo zreli greh nas krasi. Ja nikada ne stižem na vreme u školu, jer mi samo stavljanje pudera oduzima više od pola sata. Svi profesori me tolerišu, jer su mi mama i tata doktori, i to svi znaju, i baš svi žele da se druže sa mnom. I nema veze što nemam pojma ko je napisao teoriju moći, imam moć i privilegiju da ponižujem siromašne devojčice i dečake. Vidi fucking jebenu povresitu milicu, zar to je onaj svet o kome nekad pričala si? Bio sam zelen, bio sam slep, sad kad smo zreli greh nas krasi. Mama, zar to je onaj svet o kome nekad pričala si? Bio sam zelen, bio sam slep, sad kad smo zreli greh nas krasi. Vidi u čemu je došla u školu. Njene bezimene patike još od prve godine izazivaju meni gađanje, ravno kombinaciji teget i crno. To je fashion, no, no. Jadni, aseksualni nerdovi. Meni mesto nije ovde, ja sam za njih USA, a oni su... oni su... Mama, zar to je onaj svet o kome nekad pričala si? Bio sam zelen, bio sam slep, sad kad smo zreli greh nas krasi. Mama, zar to je onaj svet o kome nekad pričala si? Bio sam zelen, bio sam slep, sad kad smo zreli greh nas krasi. Mama. Eto tako, ja sam morala se presjetim ovoga. Žena koja je ostavila pečat na cijelu ovu scenu, koja konstantno objašnjava i nastavit će da objašnjava, tako da još jedno meni jako drago. Dokle više? Kad već pitaju gdje je pečat, evo ga, brat. Evo ga, ali konkretniji, najkonkretniji. Žene, ovako to treba, ovako se žene drže u stvari zajedno, jer ovo je neki glas žena manje više. Pazi, ne, ne ide u feminizam, pitanje. Samo je realna priča. Pazi pitanje, koja ti je omiljena saradnja, ono, omiljeni, dobre, najdraži fit, ono... Pa nisam je nešto puno fitova imala, ali Krankšvester i Severin. Brate, Krankšvester izbacuje sad neki novi spot sa onim jurnjava neka, pandurija ovo. Da. Pa da, moram da kažem da sam oduševljen spotom i uopšte tim projektom, ono kako to izgleda, brate, stvarno je mnogo sve, brate. Njih dvojica su fenomenalni. Njih dvojica su stvarno. I oni su prvi reperi koji su mene pozvali. I onda smo uradili tri pesme čak, koji su mi pozvali prvi da u tom reperskom smislu. Ja, brate, sa
samo sa Targetom sam imao tako, a s drugim hrvatskim reperom sam tri puta snimao istu pesmu. Opa. Da, brate, da. Ti imaš pesmu sa nekim reperom iz Hrvatske? Ne, nemam pesmu zapravo ni sa kim. Ni sa kim? To tek sad ide. Ne kaže se ni sa kim, nego sa nikim ima. Ni s kim. Sa nikim i naš, brate. Ali dobro, polakit. Dobro, tebra. Ne, naravno. Ne treba, možda ti treba. Ne, nisam čak nikad ni imao neku... Trebalo je sa Husijem da radimo za Golfa dvojku, pa da. Mario i deda su mi drugari i kao, ajde. I nisam... To čim su ti drugari, brate, preću ja da snimim pesmu snimanju. Ne, ja sam zakasnio, nisam napisao tekst, ali dobro, ne, verujem, iz iskustva, naravno. Ali ja nisam stigao tekst da napišem. Da. Jer sam se pretjerano trudio da to bude okej, razumiš, i onda desi pošao. Čekaj, tebra, kako ti sada leže, kako se osjećaš u tom izdanju, ono, kakav je bio onaj trip, ono, ko si Jana odela... Gilje, ono, vrat, obišao si celu državu slušao. Jesam, da. Si imao kampanju, jebate, še je pevo, ima kem. Sve, ono, kilo. Kokainu. Sve. Dobar je trip, upoznao sam Srbiju. Meni je kilo, nju sam slušala, sinoć, ona mi je najviše ušla. Dobra je kilo, da, nije loša. Ima čak i onaj početak, dobar je to sve, da bude simbolično. Dobro, pa mislim... Ej, potrudit ću se, tek sam krenuo. Ja se nadam da će to ispasti na nešto dobro. Čak i trening pa skank, koliko sam ukačila, ide kiki prvo, jel? Tako je kiki, tako je, tako je, tako je. Ali ovo je ovo, mi je kao nešto ono ispala kao. Kiki Lesandrić. Tako je, i pilot. Lesandrić, jednog uzadruzi. I piloti. Jednog uzadruzi. Ovo je pilotek, bravo, brate. Konačno da se poveže i jebate na film. Polako se približavamo o kraju naše emisije, veoma brzo. Meni je drago što ste nam danas došli. Ej, super, meni isto. Nadam se da mi je bilo okej prije svega opušte atmosfere. I drago nam je bilo i našim gledalcima sigurno da čuju šta možemo da očekujemo od vas, šta se radi dalje. Drago nam je da radite. Će biti svega. Proći je ova godina, pa možda obrne vajde i novi početak. Brže nego što mislim. Anđela, kako je kraj, vreći? Nije kraj, samo kažem da... Nema, ovo će još 20 minuta. Privodimo kraj. Jeli, možemo produžimo danas, 20 minuta, baš je dobro, brate. Nećemo se skloniti, nećemo da ustajemo. Ja želim samo još da uvodim u priču, znaš, zato sam ja samo malo da naglasim, takav sam čovjek, razumiješ? Sad sam krenula da vodim računa o svemu, radari mi rade na sve strane. Danas sam raspoložen za ovaj templo, znači možemo još 5 sati da rolamo, brate. Možemo da peglamo. Jeli, ćemo, pravimo mi neku žurku, brate, ono. A? Žurku kao? Ne tako žurku, nego možemo ono nešto na distanciju. Na distanciju? Ja ne verujem u to. Ali gledaj, ne, vidio, brate, znaš šta nije loša fora, da se napravi special edition? Pa jedino da budemo svi u kondomima i onda moraju. Ne, ono, god sa tržan fazon, ono kao jedan lik koji prati koncert. To trebamo početi. Jedan, znaš ono, kad jedan lik kupio sve karte i kao ceo sada centar. Odličan spinning PR. Gledaj, izaberemo, na primjer, znači može ono, u klubu može 5 ekipa da, znaš, ali karta, brate, košta jako. Razumeš? Znači, je li tako? I za, brate, znaš, 40 ljudi, ono, znači... Kao da je bilo 2 soma ljudi. To je to, napraviš računicu odmah ga. Ili da budu u loptama, oni svi budu u loptama. O, kako bi to dobro bilo. Meni to zvuči ko sam je. Lopte i oni svi lopte. Lopte, one lopte, da, i onda šutka može. Šutkica lagana. To bi bila legendarna šutka. Najbezbednija šutka na svetu. Najbezbednija. Ovo se, kako će nam kupe ideje, na ovo bi label trebalo da stavimo. Ovo su redovske ideje. I kad ti se ide u toalet, šta se dešava? Brate, moraš da povedeš neku rupu. Flajkica jedna. Tuta ti je tu jedna lagana. To zvuči sjajno. A ovaj, kako ste? Kako ste? Sviđa mi se ovo. On bi mogao i ulogu voditelja da se prežalte. Toliko to daleko ide. A neće me niko, brate, zato što sam politička figura. E, brate, gde si pošao? Diskriminacija političara. Gde si pošao? Proći će malo vremena, brate, u ovoj zemlji sve... Sve se zaboravlja za 3 dana. Tri dana, brate. Neće niko znati ko. 3 dana, brate. I misliš da će me zvati? Zvaće me. Pa kako, evo, brate, bre, ono... Džogani izbaci novu pesmu posle 3 dana, bre, razumeš? Opušteno sve, bre. I tako. To mi daje nadu.
Da prošaltamo još malo ovu temu, znači ne komentarišemo dalje zemlju kao ravnu ploču. Ja bih stvarno posle radite prevaziđeno uopšte, ne želimo da govorimo o tome. Znači vidi, putovanje u svemir košta 250.000 dolara. Znači već postoji, brate, da. Da, tura kao da. Već postoji spisak, red, neki, razumeš. Znači, ajde, brate, evo, Red televizija neka nam plati put. I ono, zato sam ja rekao danas na početku da ćemo tu temu da završimo za jednu godinu dana. Znači, ajde odemo više tamo i da vidimo šta se dešava. I onda kad se vratimo, da menjamo temu, brate. Ali vidi, to će vama da dozvolite, nas dvoje, vi radite ovde. Da, mi nismo zaposleni. Šta mi, ali dobro. Mi vidiš, komentarišemo na glas. Nisam sujetan. Čekaj, ja hteo bi, ja voleo bi. Ja iskreno ne bi, mislim stvarno. Što? Što mi je muka kad se vozimo, ono... A, to je već drugi. Zamisli, ujevi raketi. A ne bi osetila. Jeste bili na roller coasteru nekad? Kako ne, brate? Nikad ne obožavam. Ja mislim da bi preminuo već u prvih 10 sekundi. Na majke mi, brate. Ne, ne bi smela da priđem. Ispanuću. Ne, čuka bi mi odmah iskočila, odmah, brate. Znaš, ono, evi. Ne, ne, ja me... Bili mi u Beću, znaš. I te, bra, ono, znaš na šta sam jedva pristao da odem, ali znaš šta se desilo tamo? Balerina. Na ljuljašku. Balerina isto te, bra, Trocadero, jesi li, nema šanse, brate, znači... A onaj toranj, a? Ne, nego ono za babe i dede, ono najsporije, ono, znaš, ono, dvoje da sednu ovde, dvoje ovde i ona šipka u sredini i ono najsporije ide, razumeš? I te, bra, ja kao... Znaš, i kreće ono, i čim je krenulo se penje, pa evo više ono, bukvalno na 6 metara. Ne, znaš šta sam uradio, brate? Ovako sam ustao, ovako, i kleko, i uhvatio onu šipku, i razmišljam, brate, da li da dignem frku da ovaj vrati, brate, u rikverc. A neće, bata ga tek tad turira. Jao, te, bra, i on kreće lagano, ja odlazim gore i reku... A nema želudac, dobro. Jedva, brate, ma de. Znači, rodim je Tijena u Extreme Park, na Tari nešto, ono iznad reke Tara, u Crnoj Gori, kod tebe. I kaže ona, kako sam se provela, Strava, idemo. I ako, okej, volim da radim nove stvari, Strava. I sad prvo se penješ na neku stenu i onda se spuštaš tako što se ono... Da. Znaš, ovako se, treba da se gurneš, da pustiš kanap da dole. Ja, brate, na kolena, ono, direktno, nisam ukapirala, nemam motoriku i ti je ovako, koke, blamiraš me. Idemo dalje. I sad ti treba da pređeš... Blamiraš me kao polomena kolena. Ono kao blamiraš me. Pa znaš, ono je žena, voli sport i to. I sad kao idemo i sad ona mene ovako... Vežu te, ali te, brate, puste niz kanjon. Da, ja gledao sam to. Da, tvoj kanjon ne vidio, jesi li tako bila? Valjda je to. I onda moraš da pređeš neki most sa druge strane koje je ono totalno raspadno. Vjetnam. I ja krećem onako da se tresem, nije dobro, oni su zvona, ajde, ajde, pređi. Ovi mi kaže, pa vrati, ajde, sedi, malo smiri se, prolaze babe dve i kao slikaju se za ortakinje svoje tu, a ja i dalje ne smem. Skupili se ljudi da me zovu, Tijena njima kaže, ćutite svi, ja ću da je nivelišem. I ja onako, jedva sam prošla i rekao, ne, ovo nije za mene. A ti? Ti si se vozio u Audiju sa ribom i dva ortaka. Tako je, brate, sa 280. Sa blinkirima. Što se mene tiče, ja sve što ekstremno jako volim i želim apsolutno sve da probam. To je jako lepo, ekstremno samo na bini, ovo se drugo ne. Dobre, ja sam prijatelj. Zato se na bini penjem, ono, nema, nije problem u štiklama, sve. To mogu, tad mogu sve, ovako se plašim. Isto si odradila ti taj kanjone, vidio, što uopšte nije lako, zato što ti trebaš da pređeš Taru, bukvalno, na ruke i na noge svoje, razumiješ? Da, ali ako si poznavao Batakan Kana, onda lakše malo prođeš sve to. Lako sve prođe. Ja sam inače i pričala, htjela sam malo da privodim kraj, htjela sam prvo da vas pitam malo samo kratko. Šta mislite vi o cijeloj situaciji i kako se vi nosite sa ovom situacijom? Ajde, evo ona prva, ako hoće. Da li pratite mjere, da li prosto vodite račun? Jer jeste ozbiljno. Trudimo se, jebi ga, znaš. Vodi se računa, da, ali mislim da je ovo, znaš, ono, prilično treba da
sve vreme budeš ono zaštićen do te mere da, da ne uđeš. Nemoguće je to uraditi. Ti ako ja izađeš, staviš. Znači staviš kao masku, izađeš, u nekom trenutku skineš, ti si već kao tu... Jeste. Već je tu kao greška, tako da... Nema pojma, postoji, definitivno ja sam ga ono preležao, ali sad da kao... Kako ti nek... bilo? Ono, pa vidi, 20 dana me je vozila neka treskavica, malaksao sam, ništa specijalno. Nisam imao ni temperaturu, ništa, ali 20 dana ono dosadno. Znaš kad je mene izrolalo, brate, ja mislim, ali nisam imao temperaturu. Brate, bukvalno sam imao nastup u Beranu. I brate, mi smo otišli tamo. Ja sam, druže, toliko kašljao i kad to je bio kašljan kakav nikad u životu nisam imao. I ortak je bio sa mnom tu u hotelu, brate, znači Kunto je ono tu pored mene. Ja sam kašljao celu tu noć, brate, kao zmaj. Znači to je. I onda sutradan odem u Prijepolje i nastavim ja da kašljem, brate, kao zmaj. A ti pa pre ono, pre cele ove priče ili sad? E, i to. Posle 4 dana su objavili koronu. To je... Kako je to? To je ono, mislim, ne kažem da je 100%, ali meni je to gradio. Tvoja maska. Tvoja priča. Ma ne, maska je. Gledaj, znači prvo moraš uzmeš nešto dobro da te potera, znaš. Znači, na primjer, pljeskavica kod Leskovačka pljeskavica u Balkanskoj. Znači, tamo imaš da se otruješ ili imaš neki ricinus, tako nešto. I onda na 3 dana sediš na vjetni šoj. Znači, razvališ se. Ako možeš da utiš da se isporađaš, očistio se sine i ne hvala. Kontrit? I da, tamnija, naravno tamnija. Dobas, daj promeni ploču, molim te, brate. Ja sam inače započela ovu temu u koroni s razlogom zato što juče je preminuo legendarni basista Ribe Čorbe, Miša Aleksić. Pamtit ćemo ga po raznim stvarima, prije svega po vedrom duhu, energičnom nastupu i svim stvarima koje je uradio za muziku. Isto tako je voljela da mu odamo počast pjesmom, jer to bi bilo najbolje za legendarnog muzičara kao što je on bio. Ako može, Riblja čorba. Sita si svega, našla si novog da me smeni. Odavno znam za tebe i njega, nemoj da brineš o meni. Molim te brzo, isprazni čašu, znam da te čeka pa zato kreni. Muzika svira pesmu našu, nemoj da brineš o meni. Neko ljubav urekne, tribu da kucni, da neče zlo. Inače ljubav utekne i onda s neba padne šatlo. Kad neko ljubav urekne, tribu da kucni, da neče zlo. Inače ljubav utekne i onda s neba padne šatlo. Ljubav nova, neko ko tvoje vrline ceni. I ko ne živi, ko ja osnova, nemoj da brineš o meni. Znam puno lepih i samih u gradu, ne znam da mislim o drugoj ženi. Dok gledam kako mi ljubav kradu, nemoj da brineš o meni. We'll be right back.
ljubav u rekme, tri puta kuci da ne čuje zlo, inače ljubav utekne i onda s neba padne švatlo. Kad neko ljubav u rekme, tri puta kuci da ne čuje zlo, inače ljubav utekne i onda s neba padne švatlo. Da bi se, nažalost, nadovezali na nešto, bubnjar popularnog muzičkog sastava Amadeus benda, Boban Zlatanović, ili poznati kao Tokan, je, nažalost, izgubio svoju životnu bitku u 45. godini. Naravno, jedna isto tako velika legenda naša. Ispratit ćemo ga također sa pjesmom i slava mu. Zemlja tamo gde si rođena i svaka mi je druga, samo dokaz da si najbolja. Ja vraćam se posle toliko godina da priznam da je samo moja zemlja tebe imala. Si negde sama i ja sam tako sam. Ovaj hladan grad, moja kazna je sad. I tuđe sunce sija, ali me ne greje. Zato vraćam se da te volim ko pre, da te volim ko pre. Moja je zemlja tamo gde si rođena, svaka mi je druga, samo dokaz da si najbolja. Ja vraćam se posle toliko godina da priznam da je samo moja zemlja tebe imala. Brate, pa moram da kažem, zato što kad sam bio mali, viđao sam svaki dan ono Mišu iz Čorbe, znači on je bukvalno živio u kući preko puta moje zgrade, znaš, i ono, znaš, meni je on, na primjer, prvi lik od poznatih muzičara kog sam ja mogao da vidim uživo, razumeš, ono, i tako da mi je bio mnogo dragi. I ovo stvarno, znači, u prvoj našoj epizodi sam ga spomenuo
Nisam ga spomenuo 15 godina i stvarno mi je žao. Da tako kvalitetni ljudi odlaze, znaš? Da. Zato moram se shvatiti ozbiljnu situaciju. Koliko uopšte nije bezazleno i kakvi životi odlaze, kakve legende odlaze. Da, jezeo, gledajte, majke moje. Tako da moramo čuvati jedni drugi. Moramo koliko trebamo čuvati sebe, moramo čuvati ljude oko sebe, jer možda nismo baš mi ti koji smo zgroženi. Nego možda neko drugi. Tako da, od slava njima, dajemo im veliku počast, naše dvije velike legende i hvala im za sve što su nam ostavili i napravili za nas. U svakom slučaju, bilo je divno prije svega, bilo je divno družiti se s vama danas. Također. Da sve čujemo od vas novo, vaše nove projekte, da nam date još malo vašeg pečeta jer nam treba u suštini, da bi mi mogli dalje. Tako da, hvala vam puno za danas. Ti kolega. Astralne projekcije, samo astralne projekcije. Samo dobre neke. Ništa, pa vidimo se, brate, ja bih ostao bi večeras ovdje, mrzim me da vozim. Nisi me poveo onda, na slavu nema veze. Za taksi nemam, na slavu... Koliko mene na Vrčar lagano imam te jađe. Nemam za taksi, jedino, brate. Vozim te jaj. Ako nam Amidžić da neki voucher, ono... April. Brate, što je to bilo dobro. E, kod Amidže ja gostovo i dobijem dva vouchera za Pink taksi. I sine... Ma, znaš koliko je jak trip, kao zoveš, kao dobro večer, može jedno vozilo, kao... Samo da vam kažem, na voucher. Na voucher, je. Na voucher. Kao, i ja rekao, idem do Kruševca, brate. Ja bih da pozdravim moju Minu Cvetinović, koja me obukla i danas, i naravno Powered by Diana Malnar, tako da... I ja bih da pozdravim Džusa, koji me obukla danas. Ovo je novi hip hopium, 4 Dux, možete ga poručiti na Instagramu. Ljubica je jedan jedini. Hvala vam puno što ste bili s nama danas. DJ Koma! Ovo je bio još jedan špic. Biće još mnogih. Pridružujte nas, šaljite nam teme, šaljite nam predloge. Dobri gosti, dobra muzika. Kopla! Hvala vam puno što ste bili s nama, dragi naši.